A njih dvoje se rastopilo od sreći. E, a da si vidjela mamcu? Zasuzila žena, pazi, ta žena nikad u životu nije zasuzila, a tu je zasuzila. Vidi, Sandra! Pa vidim. Ej, Sandra, se ljepotice, slušaj. Oprosti što juče nisam išao s tobom u onu mesnicu, tako mi je žao. I treba ti biti žao. Ah, znam. Jesi ti bila? Dragi moj, snašla sam se ja. Nisi ti jedini u ovom selu. To je super, dobro da si snašla, e? Mm, a ovo je moj novi dečko. Molim? Pa mi hodamo. Mi hodate. Što, majke moje, mila! Evo, ja! Mace, rastiću! Mace, kako si ti rastiću? Ostavi dečka, postavi ga! Nemoj ga po licu, nemoj ga po licu, molim te! Što, majke, mila! To boli! A, zašto mene? A komu je ova? Ovo boli, ali dobro da si me odvukla. Jer ubio bi ono Karla, da znaš. Koja si, budaletna. Taman kad mislim da se unormalio, ti opet napraviš neku glupost. Šta sam ja sad napravio? Ono džubre jedno mi otelo curu, čim se okrenuo leđa. Kakav je to prijatelj? Ti ne vidiš. Ja vidim da ti ne vidiš o čemu ti govorim. Pa možeš imat bolju curu od Sandre. Ja? Ti? Ma. Samo kad malo prestao s tim glumatanjem, eto. Ko glumata? Ko glumata? Ante, najjači sam. Ante, Štiglić. Ante, glumčina, frajerčina. Boga ti miloga, to sam ja. Ko glumata, ništa ne glumata. Šta hoćeš ti? Jesam ja htio biti s tobom? Jesam. Jesi mi otpila ko zadnjeg psa? Jesi. Naravno da sad šutiš. A tamo si mi popovala ko da si mi žena. Ja ne znam više šta hoćeš od mene. Odluči se, bogati. Ma, znaš šta, oprosti. Ja sam isto budala.